Narode, sad ćemo biti ili se vidimo. Ljubote, patak. Znam, ovo je sve bio, ako se ne varam. Koga šiš? Sad ovaj mi našao pričat ovo s djetetom, razguli rođak. Sad on dijete tu našao vaspitat kad mi s njim. Ivana ovdje, mračni smo. Morat ćemo se malo krenit. Kamera bi ovdje trebala biti stratna, možda, da vidimo. Da. Tu će ovako ćemo ja i ti. Izvinite ljudi. Čekaj. Ovako ćemo. Pa ćemo ovako. Moraš mi solicu sam premjestiti. Hoću. Čekaj. Narode, izvinite, jebi ga. Nije to lako. Sam premjesti sebi jastuče, Ivana. Ovo ide na vagu prvo. Šta? Ovaj komad marmorna. Opala, evo ga, rasula sam. Moju ili svoju? I jednu i drugu. Ovo je moja, moja od pijena. Ali moju se rasula, a? Pa i svoju sam, evo. Od ovu svoju sam manje. Dobro. Nemo nikako se, hajde ovako ću. Čekaj. A je smotano, počeo video, ljudi. Nikako se na kant. Mogu ti reći uruče, Evani. Nego, evo nas, dobro došli ljudi. Sad gledali se nas jutro, mi smo bili malo u kupovni. A sad je, ova radnja se odvija 15 minuta nakon toga, ali sad nas gledate uveče. Jer smo završili pa smo odlučili sjesti pop kavicu. Ali dobro, to vam je to. Odlučili smo popit kavicu, a kad žena ide naruči kavicu, ona naruči kolač. Šta je to nešto ko onaj... Kuglof obični, a? Dobar je. E, tako. Nema puno puta. Jel valja kava? Dobra je kava. Nije loša, a? Dobra je. Čekaj, moram noćanik vam primjestiti. Ljudi, ovo je neka bio trgovina. Neka bio pekara. I pekara i trgovina. Mi smo tijeli vamo biti kod dedeke. Ali tamo nam jedan sjede, za veliki stoj jedan čovjek sjede tam da hoće popiti pivo. Jebo te rekao. Jebalo ti pivo. Čekaj, ovo pepeljari. Ne, to su ti pare pa uzmeš. Kako tako pričaš s mužom? Malo slušaj čač. Sve to polupaj mali, dok čača dođe polupaj tu sve. Sve to zdrobi. Sad ćemo mi polako kući. Porazbacaj mu to sve tamo. A, sad ćemo kući, a? Idemo sad prvo još onu edeku tursku, što Turčin drži i onda... Velika je ova trgovina bio, ovaj laden. Koliko šta si ti rekla pa štete kod Rusa, koliko dođu? 95. A one male? Da. A ovdje koliko? 60 nešto. I nije tijela Ivana kada je kupio, neću. 55, ja mislim. Kaže, Ivana, neću iz principa, kaj, nisam luda, kaj, duplo. Pa sam luda da 40 centi za... Bez veze, kaj, mislim, nije sad to neka para, ali jednostavno moraš bi budala pa duplo više ovaj dati. Je. Yeah. Kupi 5, pa šteta 2 eura. Baš. Mislim, glupost ne treba. Šta bi dala? Pa šta bi dala? Oh, narod, evo ga, uglavnom. Trenutno je... To da ga oteram, šta da radim s njega? Nemoj pustiti čovjeka, vidiš da, da nikako... Da ga poteram, kajem, vus. Šalim se ljudi, naravno. I mi pričamo, i on priča što ima veze. Sve tu stvar šali. Htio sam vam reći, sad je trenutno 5 i nešto pospodne. Lagano, evo, sunce zalazi. I mogu vam reći da će mi kavica leći. Meni je dobro. Hoćeš pojesti ovo malo da ti ostane? Pojedi, ona pojedi slobodno ba. Ne mogu, životom ne mogu. Ostavila mi zaloga, po zaloga, kaže. Ručao sam, dobro, ne mogu sinti ništa. A radujem se sutra svoj graščinu da pristajem. Ima da... Znaš šta, pristavit ću ja nju rano. Jer ona rebra mi malo duže idu, naš. A u onom pretislu loncu se bojim kuvat, eksplodirat će.
Mi to jesmo uzeli, ja ću ono baciti kroz prozor, ljudi. Nemoj baciti. Ako ne znaš ko daje, ponijet ću ja mami, mama moja. Ja, ono... No, slobodno. Jer ja jednom skuvalu, ono, kad je počelo zviždat po sobi, ljudi... Bježi jebote, lonac. Ja nekako više vjerujem u onaj... Dugo sam odala, vrijeme mi je da sad idem na... Gdje da ideš? Sulejmana gledat. A Sulejmana, i koliko epizoda taj tvoj Sulejmana ima? Vazda, ne. Ja sam došla do 20 i... Sam da vidim, ljudi, je li mikrofon uključen, pošto ovaj... Da nismo mi badava pričali, ja? Da, vidim, jel mi... Znam se to meni dogoditi tako, pa ja... Dobre, rad sve. Znam tu mene bit, pa mi pričamo, drobimo, a ona... Kaže me Ivan, rekao, džaba smo pričali, Ivan. Rekao, ništa od toga, rekao. Možeš ići, rekao, kući. Nešto s narodu, u sudu, s djecom, šta je to, Ivan? Kava, onako, srednja žalost. Nije, dobra je kava. Onako, šta ja znam. Meni ko na Nescu vuče malo. Ma jok. Iz aparata. Malo mi je onako gorča. Jesi primijedla? Nekako onako. Meni je dobra. Vuče malo. Evo ovak je meni kola grebu kova je što vuče ovoga. Ne vuče jedno, već dvoje. Vuče on njega kamar, vole. Koliko stane? Evo, u njega je vlakić. Evo vidiš se, sad on ide u delikacije, oba. Na os. Sad ćemo vidjeti, to će vratiti u reklamu gdje pomerio. E vidiš, neće vratiti, a pobrko to. I onda ja najđem s kolima i udari. Paš je krkan. Treba lov gas. Jel vidiš kak je? Ima ono ljudi reklama od pekari, oni to pomjeruju da mogu s onim dječjim kolicima ono iza na biciklo, onaj proći, u rikverc ide. I ostavi to tako na po parkinga. Čisto sam došla da mu kažem, je... Vrat to nazad. Šta mu briga? Sejebajmo se ljudi, šta nas briga, radi, šta će? Pa baš, neko, kao pomojeno, čije? Ljudi, tak, šta vam kažem? Došao petak. Sutra laganini. Radujem se što malo duže spavam vikendom. To mi je najveća ono... Radost. Malo odmorim. Čibe. Ma ostavim ti ako ti ja viknem pa švit. Nešto se djeca svađaju. Uzeo je kapu. Uh-huh. Evo viš sad ju ne dira, ona ciči. Nemoj, sad će on ljudi otići odavde, nemoguće. Djeca valjda nervozna, uvečer ne naspavana, šta se događa, nemam pojma ni ja. Gdje ćemo za grad, ljudi, kupio sam ovako jedan fin komad slanine, vidjeli ste. Imam dobri rebara, imam kobasice. A jednom sam kupio neku kobasicu, propastio sam gras njome. Ima neka španjolska kobasica, čini se. Neka, ona korizo, jel'e? Jel' tako? Ona što se peče? Aha, ba gledam vam I ona kad je se skuvala, niš nije valjala. Kuvana nije valjala. Pečena je dobra, ali kuvana, da. Čak si ja mislim i ovu sutra kobasicu da ja nju prvo malo prepržim na luku. Napravi to. Preprži na luku, naš. Ne moraš na luku, samo malo preprži i... I onda ću ubaći. I neću... A ulje ostavi za zapršku. Da, dobro, bit ću kak ću onaj, ali znaš šta, neću kobasicu ubaciti odmah. Ali pogledaj, ako je to ona dimljena kobasica, onda nemaš potrebe. Dimljena je. Ali opet ću ja nju da ona baci malo. Ali ja ću nju ubaciti kad bude sat vremena pred kraj. Znaš, ne cijelo vrijeme. Jer kuvat će se dugo sa rebrima. Da. Jer ljudi, ja se moram nešto raskomoti, meni vruće. Meni je tamo, ne možeš ti puno ovaj... Čekaj da skinem ovo ovdje stavim. Tebi neće biti zima tako. Je, meni je vrućina. Ima na 15 stupnjeva je bilo kad smo išli u trgovinu. Ako je tad bilo 15, sad nema više od 13. Mogu ti reći nešto, me stomak dole boli, ljudi, da se neću poroditi. Kaže da jutros ti je bilo onako ono... Jutros me je presjeklo da ne mogu opisat kako. Da neće biti, nećemo ni gra uspjeti skuvati, bit će, a? Vi jedete, a ja... Ništa, onda će Miro sutra morat pristaviti gra ako bude tako.
Da. U planu sam ga ja kuhat, ali boga, more svašta biti. Ja sam ljudi, na primjer, kad sam se ja rodio, ja sam 20 dana prije se termina rodio. Pa evo, taman i nekako mi je... I u Noje sad tako nekako. Jel' le? Da. Taman, evo, 20 dana. A ako bude na mene po pitanju toga, i on će prije. Njemu je sutra, eto, 20 dana prije termina. Eto, mene tako bi, ja sam znači, tako... Znači, sedmog. Danas je šesti, jel? E. Ne, danas je sedmi. Sedmi danas. Jaj, možda je bude i danas. Možda bude. Ništa, mi smo spremni, ljudi, vidjeli ste uglavnom, mi smo sve već smo pripremili. Da. Bože zdravlja, sam se čeka i eto, da prođe sve lijepo kako treba i... Ja jutros prvo ošla u WC, pa se ošla otuširat. I Mir je bilo čudno, kaže, nema je, šta je? Znaš što ona tebi rekla, Ivana, jes dobro? O, izašla u hodnik, kaže, Ivana, reku, molim, kaže, pa jel tebi dobro? Pa dobro je, ženo, čekaj, sam meni treba dok se ja obučem. A ja tajice navlačila, ono. Ona je se bila pripala da nije njoj. Uplašila se, da, da. A eto, vidiš, znači, počelo te pomalo. To pomalo sam... me, da, dole, onako, ta bol neka tupa. To sam čitao da ženama tako zna biti zadnji 2-3 tjedna. Kao nemoj. Ti lažni trudov, pomalo, naš, nešto ono... Ja bi volila, eto, ma, mislim kad god da dođe i da dođe i na termin i poslije termina, nije bitno, ali sam sve da... Ali bi volila, evo, da mi dođe što prije, da vidim. Normalno. Baš me zanima kako će imati okic svako male. Koji svaka majka. Boli nosić, okice, obrazimo kako. Koji svaka majka, svaka voli što prije upozna dijete i... Ljudi, to je to, bome, evo vidimo, približava se termin. Ima li veće radosti od toga? Pa, ne, čitam opet nedavno negdje kod Vinkovaca, kod Osijeka, dili. Isto, porodila se žena i ostavila dijete. Kako, majke, ti prođeš tu bol i... Ne može čovjek nikoga osuđivati, ne znamo šta se... Ne znaš ti šta se desilo, sve to štima, ali opet ne možeš ni ostaviti tako da dijete umre. Odnes ga u ustanovu, ima ko će se pobrinuti za njega. Ne znamo, to je dosta osjetljivo za pričat, a... Da, svako opet zna svoje, ali... Teško. Nije je sigurno, iza jebancije to napravilo, nešto je debelo nateralo. Da. Ali evo, mi... Svako ima svoj razlog. Mi da. Još nemamo, evo, još nemamo djece, još se nije rodilo, pa ne možemo pričati o tom ošće, a svi kažu da je to nešto jako lijepo i... Da, pa znaš da Mira kaže, vi još ne znate šta, kakav je to osjećaj. Ona kaže, dogod ne vidiš, ti ne znaš kako je. Pa normalno. Ona kaže, tek kad ugledaš, evo, onda je to skroz druga priča, onda baš... Joj, kad meni moj... A tako svi kažu. Nojice. Mhm. Ova. Sad se ljudi baš vidi golim okom kako ovako stomak šita kad pođe udarat. Ali neće kad vi hoćete, nego kad ovo noće. Pa nekad uveče, po pol sata neće. I onda odjednom ga uvati to. Da. Vrti. Neko je uludilo njegovo. Vrti mali, ali vrti. To, mislim, ne bude to uvijek. Kad mu dođe, kad ga uvati da hoće, onda... Gledaj kako se osti da je sad tiho. Petak, pospodne, baš se osti... Fino je ovdje za sjest popit kavu. Mm. Onako tiho je. Znaš gdje je meni lijepa kava? U Veki gore. Da. Oni imaju terasu. Imaju fenomenalno. Znaš gdje je meni još u Prinu na Banofu, tamo gdje je Midel pekara. Jeste. Tamo mi je iza bilo baš lijepo. A znaš gdje smo se i ti uslikali prije, no 7 godina? Na čošku? Na čošku tamo ovaj... Da, Noj. To je od onoga i... Ima djecu tu sliku u okviritu. Jel? Da. Kod njega je bilo u kući. On to držao kod televizora, ta slika u okvirita. Mm. Baš ja djedu dao tu sliku. Gdje smo se Ivana slikali... Ma nekako, kad smo tek krenuli, ono, kad smo... Pijelimo maki cure. Da. I onda smo tam fino pijeli kavicu. Jesmo se mi ljudi naodali jednog od drugog. On bio u Augsburgu, a ja u Prinu, na Kimzeu. Pa to smo bili jedno 2 godine, jel? Pa 2014. i onda si ti 2015. doselio vam. Znači godina možda imala jače. Pa godina imala jače, ja. 200 km bili jedno od drugog. I onda je ona, Jantijan dolazila kod mene, Jan ja kod nje, s tim da ona više poslije kod mene dolazila, već ja kod nje. Kod mene bilo jednostavnije za smještaj, šta ja znam. Ali eto, tako je bilo. Znači 200 km udaljenost, tako smo funkcionirali s početka. Joj, ja još ono, ja moram brodom, pa leti gore da stigneš na vlak, pa...
I poslije odlučim et poslovno preći u Rosenheim i dobro sam i napre. Pa da. A ja se rugo prije Rosenheimu, dok sam bio u Augsburgu. Ja dok sam bio u Augsburgu, ja Ivani govorio, kakav, rekao, Rosenheim, Ivana, pa to nije Njemačka, rekao, to je Austrija, rekao, to tiješ tamo bit, rekao. Ono, Augsburg čet... Ali znaš koliko ti je sad bliže kad kući ideš? Pa je. 200 km. A Augsburg je 4 puta veći od Rosenheima. I on je govorio, rekao, to je mali gradić, rekao, pa to je Austrija, to nije vidjelo Njemačke. I tamo i vamo, jebote, ja prešao u Rosenheim. Dobri posao i mu... Ja se sad ovdje bolje navikao već tamo 100 puta, sad ovdje kada sam rođen. Životam, evo sad se ovdje toliko navikao kada sam se rodio ovdje. Pravo se navikao, eto. Kažem ja Mire neki dan, rekao, jao je Mira, znam da mi živimo u Minhenu. Rekao, ja bi svaki dan išla po trgovinama ovdje. Više ipak, pa imaš ti ovu trgovina pa nam ovdje svaki dan. Nije to ni... Po tom imam više, tamo bi išla u Zaru svaki dan. Mm. Ne moram ništa kupiti, ali mora ono što bi se kod nas rekao guzica da vidi puta. Pa imaš u Osijeku Zaru, pa ne ideš svaki dan kad kod je bogati. Pa kad mi treba auto. A ovako da sam... Koliko ti treba? Imaš do Porta Nove 2 minute. Pa dobro, ali opet. Nemaš puno. Jer ti ni u Minhenu živjela u Zaru. Pa odmah poviš ovako. E, pa ja bih rekla, molim vas, poviš Zare mi dajte. Riješite mi tu stan, a? Riješite mi tu stan da ja mogu fino samo siđu dole da vidim šta ima. More, dobro se rekla. Ja sam jednom kupio, ali ovo nije za jebancija, kupio sam jednom jednu košulju i jedan sako. Negdje sam sa kumom, sam išao negdje subotom izaći, došao sam iz Njemačke, nisam još oženjen bio. I ajde, rekao, uzeti sebi onako onaj sako i jednu košulju, rekao da sebi uzmem. I uzeo sam košulju, nije to sad nešto toliko ni skupo bilo, ali ljudi, fantastična košulja i dobro se i pegla i... Ima meni Zara dobro. I lijep kroj. Ja mislim, meni, evo, ja sam stvarno potrefio. Sad sam gledala neki dan kapute što... Ja mislim da je cura Španjolka, ta youtuberica. I da ona tako snima Zaru, H&M, Mango i što je... Ovaj... Toko ima dobri kaputa. U Zari, a? Vila se jedan plavi, to je sad kao nova kolekcija. Mm. Kako je ljudi... Gdje on to proizvode, gdje se to šiva? Ma otko znam. Zara čija, ja znam ne znam, to američka znam ili... Znam da su nešto govorili kao da, da izrabljuju se tu radnici isto i šta, da nije baš nešto... Svako mora tražiti bolje, ali verite. Jebi ga. Di god nekom ne paše... Ma općenito ta tekstilna industrija, to je svugdje... Ma bježi, ja sam tekstilnu školu završila, a nikad nisam požela... Ja Ivani govorio... On me govorio, kaže da je da kupi mašinu, ma makni me. Ne, ona to dobro zna raditi. Ja njoj govorio ovdje u Rosenheimu. Ajde, reko Ivana, da ti znajem, ja reko mali poslovni prostor u centru grada, pa reko da radiš te prepravke i to. Reko, mogla bi mene malo naučiti, pa ti ja pomagao i ono. Tu najbolje svoj si gazda, nemaš visoke troškove, jel? Tu ne ulažeš nešto puno novca, a relativno možeš dobro zaraditi od toga. Reko, možeš sebi, reko, super plaću od toga napraviti. I nije bila zainteresirana, a ja je govorio da to otvori. Još uvijek stoji ponudu da ako budeš htjela nekad napraviš sebi radno vrijeme, na primjer od 7 do 3. Neka, hvala. Ako si mušterija, eto, tebi neki, šta ja znam, 20-25 kvadratni metara, tako mali poslovni prostor. Imaš tamo oko Kaštata oni poslovni prostora, neki manji uzet. Može i u našoj ulici, tam ti je prometno. Koliko mi za taj moj obrtić treba mogu i u stan? Ne znam kako ti to onda ide. Za registrirat... Geverbe? Obrt naš. Pošto radiš u kući naš i to je malo drugačije ovuda. Naš, možda moraš ispunjavati neke uvjete. Moram im... Možda WC imat ovo ono, naš, šta ja znam kako to ovuda, naš. Morao bi se uopće ne raspitat kako to ide. Ali mali poslovni prostor, ne bi to bio ni najamnina. Šta ja znam, ti mali poslovni prostor, ja vjerujem da to možeš naći. Možda za 1000 eura najamninu naš. Ma gdje? No, vamo u centru. Ma daj, ne bojem buda. Mali, Ivana, mali negdje. Mali poslovni prostor. To više onako kao, kako bih ti rekao... Pa skuplja pita već tepsija, pa ne pada mi na pamet. Nešto kao uredski poslovni prostor, naš. Šta ti misliš, pa ne mogu ja sad staviti... Ne znam, porubljivanje hlača 50 eura. Pa ne, ne možeš, znam da ne možeš, ali... Ko će mi doći? Eno ti, u mene djed je uvijek išao u Osijeku u Pejačevićoj ulici, to jedna žena drži godinama, ona već 100 godina. I ona to uredno, žena radi, uvijek ima posla ljudi. Pa ima, zato što nema puno takih ljudi, nema puno krojača. Ona ima, bila je u pothodniku u Osijeku, isto jedna radnja, i svi oni onako relativno dobro rade, šta ja znam, ono...
Zato što nema puno, možda ima dvoje njih u Osijeku. Ima. Nije. Znam da ima i na Sjenjaku, ima. Ima i poviše. A ima to na šta dosta to rade kod nas žene i na crno, znaš. Ima ti krojačica, žene koje su radile, tako. I onda one tako, u svakom kvartu ima i neka žena da to radi na crno. Za koju se zna, jel, pa onda nose kod nje i tamo malo povoljnije rade. Ali tukaj ti ove u gradu. Pogotovo ako malo bolje zna naš neke jednako pipljivije stvari rad, to je. Ja kad sam se ženio, ja sjećam, ja sam išao djeda u Zagreb obući. Tako je bilo. I uzeo sam djedu hlače, a sad kak je djed ono malo stariji čovjek bio, pa bio je niži, a imao stomak, jel? I onda je normalno hlače, ne možda da ne mora potkraćivati. I odnesemo kod te žene u Pejačevićevoj ulici. Ja odmah i platio tu i sve. I dadne ona ti onaj tiket, ono gdje ti piše broj od hlače i rekla je djedu sam kad dođe po to. I ja pospitan djeda, rekao ti dobro napravila, kaže super, ništa, skaj ne primijeti da je skraćivala, kaj je fantastično. Pa da. Kaže da je dobro napravila. Znaju? Pa zove, bože moj. Je li ovo plat? Pojmi, nek nas ganja. Ljudi, eto, hvala vam što ste s nama popili kavicu, malo smo se družili. Jel ga vidite ljudi? Vidite ga ovdje. Halo? Halo? Nemoj mi ga zezet. Ovo, znam ti njega pipka je, pa kad te prisjeća pa će reći ja hoću van. On će biti po... Pa će biti, ajmo Alberte, večeras vozi u bolnicu Rosenheim. Idemo po novu. Ajde, masi, kaži bye bye. Cukiraj, vaj. Ljudi, on se mrda ovdje, vi ne vidite, ali mrda se. Ništa ljudi, hvala vam što nas pratite. Mnogo nam stvarno to znači i evo, ostanite s nama. Jel uskoro dolazi još jedan član obitelji, tako da... Prošli zdravljač. Da. Čuvajte se, vidimo se. I... Idemo mi polako kući. Oće ženska misli njoj da maša životat. Pa. Ajde ljudi, čao. Čao. Vidimo se.